Musovaca. Klopali smo. Maja jela slatke palačinke, a ja picu. Reci mi, šta imaš da kažeš ovako, što se tiče kompletno tvoje životne vizije, sebe u budućnosti, s obzirom da si poboljšala svoj izgled trenutno? Reci mi, da li želiš da ideš sa mnom na more? Evo sad te pitam. Moram prvo da mi prođe ovaj oporavak što se tiče grudi. Imam neke planove u budućnosti i ne bih da otkrivam sada o čemu se radi, kakva je situacija, ali samo ću ti reći da očekujte neočekivano. To je neka najava za reality. Pa ne bih previše tu komercijama. Pa si izgledaš nikad fatalnije, bukvalno Pocahontas, alo lepa si bez šminke. Devojke koje te pljuju te i samo zavide. Mene tako naviknu na moje veštačko lice. Tako da, ovako, mlada si, lepa si. Okej, ćao svima, ovde smo Brandon i Maja Marinković. Zdravo. Ova je moja preslatka drugarica koja je ugradila nove silikone, ultra, mega, sonične grudi. Izgleda sjajno, ja ne znam zašto ona stavila naočare. Zato što sam bez šminke i zato što mi je ovo treći dan od operacije, tako da Ali ti izgledaš kao da si došla iz Saint-Tropeza, by the way. Pa tako se osjećam, iskreno da ti kažem. Ugradila sam, tačno nove implante i evo sad odmaramo. Ja se iskreno osjećam kao da se nisam ni operisala, s obzirom da sam radila u najboljoj Analife klinici, tako da oni su se maksimalno potrudili da se ja osjećam dobro i da... Ti izgledaš fenomenalno. ...prođe što pre. Pogledaj ti ove noge, Altent je sjajan. Hvala, ljubavi. Još pogotovo što nisam sad sređena, da sam ovako u kućnom izdanju. Šta si prekrila sise sa kosom? Ne, blistaš. Maja se odmara u prelepom apartmanu. Pogledajte ovde, Blej, sve i donose, naručuje, ima mene kao drugara. Ja blejim ovde sa njom. Mnogo je volim, mnogo je poštujem. Jeste da je kritikujem, ali ona meni pređe preko svega. Ona je stvarno top drugarica, preslatka je, ima taj neki američki look. Mislim da trenutno najbolje izgleda od svih za drugarki, ne pomeraj se puno. Pa imam bolove, iskreno mislim, nije to ništa toliko strašno, s obzirom da je tek treći dan, ali razumljivo je posle operacije da moram da mirujem i da... A ja sada nisam bila u kući, tačno u apartmanu, tako da šta da vam kažem. Realno, ona je nosila kese, bila je u McDonald'su i nosila je kese sama. Ja ne mogu da verujem, devojka posle 3 dana operacije išla u shopping, zamisli, wow, ja ne verujem, šta, to boli užasno i ne znam što se uopšte cimaš. Pa dobro, eto, malo sam pošetala, ne držim na mestu. A što si prekrila to? Kad ti je top moderan ovaj top? Pa jeste, ali nije još uvek to za vidjeti. Tek kada bude sve na svom mestu. Duša! To je to za sada, ali uključit ćemo se ponovo. Znači, sad se smijemo zato što pokušamo da naručimo neku hranu. Ja sam rekao, vrata su otvorena. Nisam je, vrata su otvorena. I na kraju smo rekli ove prodavačice, JG, znači haos. To nije lepo. Vrate, u centru grada smo ovde na Dorćolu, a dostava je katastrofa. Ne možemo da naručimo hranu, ali Maja nije mogla držati da se ne smeje. Rekla je, vrata su otvorena. Ja sam rekao, ja sam to smijela sa novim silikonima i ustala je čak da se smeje. Znači, ja ne verujem. Gasi. Klip treba da se zove Otvorena vrata. Zato što smo govorili konstantno o adresu i niko nije znao gde se nalazimo, a bili smo haos gladni, Maja se imala napade smeha i konačno nas je našao neki dečko i doneo nam je picu i palačinke i bila su otvorena vrata. Majna, otvorena vrata.
Top. Najbolja pizza u gradu, ja moram da naručujem od njih. Izgledaš sjajno. Hvala. No my god. Natural beauty. Sve, znači Majo, drugarice, kad uđeš u Zadru, trebaš onako da kažeš zdravo Kako bi ti svima. rekao da si, na primjer, na mom mestu, da postoji mogućnost, na primjer, da ćeš ući u Zadru. Ovako, ulaziš i kažeš zdravo Ako svima, svi znate dobro ko sam ja, sve što ste čuli i videli, da jeste, još mnogo više, jer ja sam u mogućnosti, tako sam u mogućnosti, kapiraš? Ja sam ta koja jesam i nisam sad se zbunio, i to je taj stav koji ti trebaš da imaš, taj personality, to se kod tebe ceni. Druga stvar, trebaš da kažeš, da, znate, bila sam sa Janjušem, bila sam sa Carem, bili smo u kombinaciji, u vezi nismo, nemam neke preterane emocije ni prema kome ovde. Brendo, ne, nećemo sad tako rano da pričamo. Aha, dobro, okej. Ja samo tako dajem. Ljubavne odnose ne komentariš. Aha, dobro. Imala sam afere koje sam imala i to je to, stojim iza svega. Nastavit će se 3 tačkice. To je normalno, te bole grudi zato što si ih i operisala. I mogu ti reći da kosa ti je sjajna, grudi super, gajba ti je lepa, ova slika iza tebe mi se sviđa. Apartman. Da. Ovo je privremeno dok se oporavljamo. Naravno, kao i svetske zvezde, si u apartmanu, imaš full negu, Sve. imaš ljude koji brinu o tebi, a tu sam i ja, koji sam eto došla da te posetim, da vidim da li jedeš dovoljno. I reci mi nešto što želiš da svi znaju trenutno, s obzirom na moj YouTube kanal gledan. Pa, samo bih rekla da se osjećam dobro, da sam ispunjena i da se nadam da će tako ostati. Ne bih puno previše sad otkrivala tako je o sebi, o svom životu, s obzirom da se o meni priča kao da sam učesnica realitija. Da, priča se o tebi od početka realitija. Mislim, ja sam neko ko je navikao na sve to i ja sam svesna svoje pojave i koliko to intrigira javnost, ali ako budem učesnica, naravno da ću komentarisati dešavanje i moj život. Za sada mi je ovako dobro i ne bih puno otkrivala o sebi. Kapiram i vidi se da ti je dobro zato što sjajno izgledaš, radiš na sebi i zdrava si, prvenstveno osoba posle operacije ne izgleda tako kao ti trenutno treći dan. Već leži u krevetu i odvratne su, ti održavaš full higijenu, sve top, a što se zadruge tiče, realno pratim i priča se o tebi od samog početka, kako se ne bi pričalo kada su unutra sreli Janjuš i Filip, tu je i Mensur, realno cela ekipa tu, sa njima svima bila, ravnodušni nisu na tebe, ti jesi u mogućnosti tako kako jesi, to si što si, atraktivna si i neodoljiva i tako dalje. Reci mi šta misliš o tome što svo troje tamo? Pa iskreno, Janjuša ne komentarišem, ta tema me ne interesuje, Mensur je moj prijatelj. Ispao loš prema tebi, dobro? Nije. Janjuš jeste naravno, ali ga ne komentarišem. Mensur je, da kažem, moj prijatelj, bio i ostao, ja smo imali, da kažem, tu neku aferu koja je kratko trajala, ali zaista smo ostali prijatelji i tako će biti. A što se Filipa tiče, Filip je neko ko ima posebno mesto kod mene. Ja se nadam da će se on ponašati lepo i da će me poštovati. Za sada je tako. On je unutra ušao kao slobodan muškarac, ja sam napolju kao slobodna devojka, ali naravno da mi nedostaje, ipak smo mi provodili 24 časa zajedno, tako da, šta drugo da kažem, samo se nadam da će ostati dosledan sebi. Znajući Filipa, mislim da te on ne zaslužuje. Mnogo frajera ima koji meni pišu, koji su dobri frajeri i dive ti se generalno.
volili bi da te maze i paze. Filipe, po meni i moji protivni mnogo bahat lik. Nemo sad, nećemo sad tako. Dobro, u redu, poštujem. Prelepa si. A ko te od riba nervira? Tamo ja sam bio u emisiji Red TV i ispljuvao sam Marijanu Zonić iz razloga što se mota oko Janjaša i želi tvoju reakciju, ne bi to za njim. Pa mnogi žele moju reakciju, spominjamo je i u pozitivnom i u negativnom kontekstu. Ja sam toga svesna, ja još uvek nisam učesnica i pitanje je da li ću biti, tako da moje ime je medijski dosta propraćeno i ljudi imaju pravo da ga spominju. Ali ovo je već zaista uzelo maha, tako da iskreno da ti kažem, ne bih ja tu puno davala na značaju tim devojkama jer su one nebitne u mom životu, niti me interesuju šta rade, niti sa kim se muvaju. Mislim da svako ide tamo gde mu je najbolje, a ako su one srećne i ispunjene da će zarad malo kadra prodati svoje prijateljice i eto. Veruj mi, tamo niko nikome nije prijatelj i svi prodaju jedne druge. Okej, ali eto, ako se one osjećaju tako srećno da se za par dana tako javno kompromituju, ne kažem ja sam pravila raznorazne gluposti, pravim ih i dan danas u životu, ali ništa na silu, ništa veštačke. Ja mislim da ove sezone su zaista ljudi spremni na sve da bi bili u žiži javnosti. Da, to sam ja rekao u emisiji, spremni su apsolutno na sve. Tako da sve je to već viđeno. Jednostavno treba biti svoj, imati svoj stav, razmišljati svojom glavom, pa da li će da te vole, da li nećeš da ti kažeš tvoju čuvenu rečenicu. Možete da me mrzite ili volite, ali ne možete da me ignorišete. Tako je. Tako da... Prštara. I ne mi sad. Što smo lepi ovako. Ja sam bez šminke. Ali top izgledaš bez šminke. Isto doktorka nam radi lice. Doktorka Milica Đokić, najbolja. Tako je, doktorka. I moja savršena grudjana life klinika. Ako bih vam rekla koliko kubika, ne biste verovali. Koliko? Ne sam da otkrijem. 750 u jednoj. Nije. Nego? Okruglo. 800? Nije 800. 700. Bravo, prelepa si. Hvala. I ja ne mogu da verujem da ona ovako se ponaša posle operacije 3 dana. Ja sam mislio da ona niste iskrevete. Ja sam žena smaj, to se kod mene zna. Slušaj, bio sam u emisiji i svi te spominju tamo u zadruzi. Ja sve redovno pratim, čak sam pratio onaj dan kad si bila u bolnici na operaciji. Svi pričaju o tebi, ti si glavna tema, a nisi ni u zadruzi. Da, bila i ostala. Da, primetio sam Marijana Zonić pokušava tamo nešto da se mota oko svi. Zaista ne bih davala na značaj, ne vidim. Da, jer ona očekuje da ćeš ti ući kad tad i da ćeš napraviti haos i želi da dođe da izraže, to je moje mišljenje. Ja cijenim tvoje mišljenje, ali ja sam dovoljno davala prostor u životu nebitnim osobama, tako da to je to. Hvala. Sad idemo malo da dremo. Idemo na Visokog Stevana. Duša!